spremni za... Pa dobro, bilo vremena i za odmor, ali u našem poslu uvek je taj odmor više manje aktivan, tako da u tom odmoru došao sam i dva puta u Beograd zbog sastanka, naravno i zbog organizacije i priprema i kadrovskih promjena, tako da ovaj odmor je bio više manje aktivan. Pa dobro, više bih volio da je ono što smo zacrtali i što sam ja zacrtao 10. decembra kad sam dao i izveštaj, da bi danas bilo tu, ali ne treba nekad da se srlja i da se pravi greške koje smo napravili na leto u onom prelaznom roku, tako da ima nagoveštaj da će to da se promeni u narednih dana, tako da bitno je da kad krenemo sa punom parom u pripreme, da bude kadar više manje formiran. Tu nekakvih punih zahteva nema, mi tačno znamo šta smo želeli, šta na kojim pozicijama trebamo, ne trebamo puno, tako da jednostavno trebamo samo da izaberemo adekvatnu kvalitetu na tim pozicijama koji može da nam digne nivo igre. Pa u neku ruku se slažem sa tom konstatacijom, naravno svi smo svjesni kakav posao nas čeka u prolećnom delu, koliko je to bitno i za nas i za klub. Blizu smo, spremni smo da izgaramo ovu polusezonu, pa onda kako nam Bog da, naravno. Pa dobro, gledajte, zašto da me brine? Mi znamo, mi treba, uvek gledamo svoj dvor, ne gledamo tuđe dvorište. Naravno, oni razmišljaju onako kako oni misle da je najbolje, mi razmišljamo onako kako mi mislimo da je najbolje. Naravno, naša ekipa je relativno formirana samo na nekim pozicijama, kao što sam pre rekao, trebamo ta povećanja u stvari da dignemo konkurenciju, tako da imamo puno igrača, tako da jednostavno trebamo tu da smo pametni, ne treba da se gumilaju stvari ako to za to nema potrebe. Pa plan priprema je još malo sad u ovom trenutku nedefinirano, to će u nedelju da se definira do kraja, pošto su vremenski uslovi ovdje relativno dobri, ne želim da idemo negdje bezglavo ako nam klima omogućava da radimo normalno. Naravno da je tu i problem utakmica koje se sad organiziraju, više manje 70-80% je to već sve dogovoreno. Tako da negdje do nedelje mislim da će da bude sve jasno, tačno u datum, tačno u svu proceduru kako će to da se odvija, pogotovo u januaru, a što se tiče februara već je sve dogovoreno i sve je jasno. I evo, to je to. Neću voditi puno igrača, bistveno manje nego što je sada, mislim da oko 25 do 26 sve skupa. Pa je... Luković, znači? Jedan stoper sigurno nam treba, ako je mogućnost da se dovede još jedan još toliko bolje, ali kao što sam pre rekao, ne treba da se srlja i bez glavo kupuje igrače. Ako bude to stvarno kvaliteta, naravno da je dobrodošao svaki kvalitetan igrač. Što se tiče Lukovića, stvari su otvorene. Naravno da sam i u toj priči i realan, tako da ja se nadam da će to da prođe, ako ne prođe, spreman sam i na to. Pa pošto pa gledajte, ja sam sve što sam mislio već sam 10. decembra napravio. Nažalost do sada još ništa konkretno nije na tom polju napravljeno, osim jednog igrača koji odlazi na pozajmicu, ali bit će to, sredit će se to sigurno ovih dana. Naravno da je kadar mnogo veći od onoga što kapaciteta ekipe na igralištu može da radi, tako da jednostavno moramo to da se reduciramo, da je normalan rad i da normalno funkcioniramo. Pa na oko, mi smo se već jučer vidjeli povodom jednog lepog događaja, znači povodom rođenja sina Lazovića, tako da ovako na oko, naravno da je sve izgleda kako treba sad, barem što se kilaže tiče, ali naravno malo šalu na stranu. Danas imamo lekarski pregled, sutra imamo lekarski pregled, tu ne možemo da izigramo ništa jer se odmah vidi fiziologija tela i kako se je radilo, šta se je radilo ili da li se je radilo, rezultati se odmah šalju na ispitivanje, na fakultet, tako da do nedelje biće sve jasno.
Mani povređenih igrača ili nekako? Kad Savićević vučeš tu povredu koju jesenji deo više manje skroz ga pratila, to je sad